Pre desetak dana, direktor veterinarske klinike Pirot Dejan Živić prisustvovao je sastanku sa direktorkom uprave za veterinu održanom u Beogradu. Na sastanku tom prilikom usvojena je uredba o prestanku vakcinacije protiv svinjske kuge. 15. decembra prestajemo sa vakcinacijom svinje protiv klasične kuge svinje. To je za sve stočare koji se bave svinjarstvom dobar znak. Imaćemo mogućnosti da izvozimo svinjsko meso u Evropsku uniju i mnogim drugim državama. Samo jedno pitanje koje će dati odgovor u budućnosti, da li ćemo imati dovoljno svinja, jer cena svih poljoprivrednih proizvoda pa cena svinja je onako, mislim, na niskim nogama. Tako da očekujemo sa izvozom mesa da će porasti i cena svinjskog mesa, a samim tim i kapaciteti da će biti popunjeni, da će mnogi drugi ljudi koji nemaju trenutno posla da počnu da se bave svinjarstvom i od toga da žive dobro. U budući će se posebna pažnja posvećivati prevenciji od afričke kuge svinja. Aktuelna je i sezona svinjokolja. U veterinarskoj klinici svakodnevno ispituju uzorke svinjskog mesa na trihinelozu. Nedavno je registrovan jedan slučaj trihinele kod ustreljenog divljeg praseta. Prase je bilo teško oko 30 kg, nađeno je puno larvi u tom prasetu, što je bilo dosta retko kod prasadi, ali znači, to pokazuje da i kod prasadi može da se pojavi trihineloza. Mnogo češća pojava trihineloze kod divljih svinja nego kod domaćih. U proteklih nekoliko godina imali smo nekoliko slučajeva trihineloze kod domaćih svinja i apelujem na sve ljude, mada imamo dobar odziv. Znači, godišnje gledamo oko 6-7 hiljade uzoraka svinja na trihinelozu i u razgovoru sa ljudima koji čuju svinje, retki su ljudi koji se odlučuju da kolju svinja da ne izvrše pregled. Cena ovog pregleda nije menjana više od 6 godina i iznosi 400 dinara.